Zvanično dobar dan. Otvaram 21. sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Konstatujem da sednici odbora prisustvuje 13 od ukupno 17 članova odbora i da u skladu sa članom 80 Poslovnika Narodne skupštine postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Pozdravljam sve prisutne na današnjoj sednici, pored članova odbora, zamenika članova odbora, dakle pozdravljam i goste, a to su iz Ministarstva financija, gospodin Nenad Mijailović, državni sekretar, gospođa Mirjana Ćojbašić, koju očekujemo da stigne svakog trenutka, Milesa Marijanović, načelnik odeljenja u sektoru za budžet, Ana Vasović, viši savjetnik, Vera Savatović Radojičić, viši savjetnik, Marija Filipović, samostalni savjetnik i Dejan Eremija, savjetnik u sektoru budžeta. Dobar dan i dobrodošli. Iz Ministarstva rudarstva i energetike pozdravljam gospodina Zorana Predića, državnog sekretara. Dobrodošli. Vanju Jovanović, sekretara ministarstva. Dobar dan i dobrodošli. Iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija pozdravljam gospođu Renatu Pinđot, pomoćnika ministra. Dobar dan i dobrodošli. I gospođu Sandru Dokić, sekretara ministarstva. Dobar dan. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dnevni red je predložen u sazivu i da li neko želi reč u vezi sa predloženim dnevnim redom, molim vas da se prijavite. Ukoliko nema prijavljenih, stavljam na glasanje predloženi dnevni red i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova za, i to sa 10 glasova, usvojio predloženi dnevni red, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 3 narodna poslanika člana odbora. Dakle, odbor je usvojio sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu, razdeo 21. Ministarstvo privrede, razdeo 28. Ministarstvo rudarstva i energetike i razdeo 32. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije koje je podnela vlada, broj 400/3761/17/30. novembra 2017. godine, tačka 2. Razno. Pre prelaska na rad prema utvrđenom dnevnom redu, molim vas da se izjasnimo o zapisniku sa 20. sednice odbora koji vam je dostavljen u materijalima. Da li neko želi reč u vezi sa zapisnikom? Prijavite se. Ukoliko nema prijavljenih, stavljam na glasanje zapisnik sa 20. sednice odbora i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova za, i to sa 9, usvojio zapisnik sa 20. sednice odbora, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 4 člana odbora. Zahvaljujem. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu, razdeo 21. Ministarstvo privrede, razdeo 28. Ministarstvo rudarstva i energetike i razdeo 32. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Podsećam vas da odbor razmatra predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu u skladu sa svojim delokrugom rada i na osnovu člana 173 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine podnosi izveštaj odboru za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Molim predstavnika Ministarstva financija da obrazloži visinu i namene sredstava predloženih u budžetu za 2018. godinu koje su u vezi sa radom Ministarstva privrede, pošto su predstavnici rudarstva, energetike, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija prisutni. Molim vas da se po redu, kako je to ovde dogovor, dakle, javite za reč. Gospodin Nenad Mijailović, državni sekretar u Ministarstvu financija, izvolite. Dobar dan, poštovanje svima. Ja ću dati neku načelan pregled onoga što smo planirali za sledeću godinu uz jedan kratak osvrt kako 2017. godina do sada izgleda i šta mi očekujemo da se desi do kraja godine. I ako dozvolite, pošto nemamo predstavnike Ministarstva privrede, ja ću ukratko i o njihovom razdelu. Može, hvala. Krenuo bih od 2017. godine. Mi smo evo tu na manje od mesec dana do kraja godine.
Vi znate da ste zakonom o budžetu za 2017. godinu predvideli da ukupan fiskalni deficit za 2017. godinu bude oko 69 milijardi dinara. Sa jučerašnjim izvršenjem, odnosno sa izvršenjem od petka, suficit republičkog budžeta je 75 milijardi dinara. Tako da je taj fiskalni rezultat i performanse koje imamo u tom delu su van svih očekivanja. Ovo je najvećim delom posledica bolje naplate ukupnih prihoda budžeta. Za nekih oko 100 milijardi imamo bolju naplatu od onoga što ste nam vi predvideli usvajanjem budžeta za 2017. godinu. Jedna dobra polovina, možda malo više polovina od toga je ono što mi zovemo strukturno karakter, odnosno to su povećanja prihoda koje su trajne karaktere. Tu je pre svega različiti oblici indirektnih poreza, PDV-a i akcize, koji u stvari su najbolji indikator jačanja opšte ekonomske aktivnosti u zemlji. Drugi manji deo odnosi se na jednokratne naplate, jednokratnih prihoda, tipa dividende koje smo naplatili od Elektroprivrede Srbije i od Narodne banke. Doprinali su naravno ovom boljem rezultatu, ali ja bih opet naglasio da je to pre svega rezultat strukturnog poboljšanja naplate poreskih prihoda koji su delom rezultat jačanja privredne aktivnosti, a delom jačanja i finansijske discipline i aktivnosti koje poreska uprava preduzima. Na strani rashoda, pričamo i dalje o 2017. godini, ono što je verovatno najinformativnije jeste značajan pad rashoda za kamatu, opet u odnosu na ono što ste usvojili budžetom za 2017. godinu. To je posledica izuzetno visokog rezultata, znači potrebe za finansiranje se smanjuju kao posledica toga što nemamo planirane deficite, nego smo stvarali suficite, i značajnim smanjenjem kamatnih stopa u odnosu na one koje smo planirali da će biti kada smo budžet usvajali. Od ostalih kategorija rashoda jedino gde imamo slabo izvršenje, što nije nešto čime se posebno ponosimo, jesu kapitalni izdaci. To je ona boljka koja se ponavlja iz godine u godinu, mislim da smo puno puta pričali o tome. Mada je izvršenje ove godine bolje u odnosu na plan za 17. nego što je to bilo ranije godine, opet nećemo uspeti da izvršimo sve što smo planirali na strani kapitalnih ulaganja, što je posledica verovatno manjkavosti u planiranju, izvođenju, prosto implementaciji tih projekata. Sve o svemu, imajući u vidu ovo što sam vam rekao i rezultat, eto, početkom decembra, mi očekujemo da ova godina bude završena u suficitu. Ja bih vas samo podsjetio da kada smo usvajali ovaj program sa MMF-om kojim sad završavamo, jedan usvajanje ovog budžeta i ovog paketa zakona je formula jedan od posljednjih uslova koji je neophodan da bi taj program bio i zvanično uspešno završen, jeste bio, namera tog programa je bila da deficit koji je u 2014. godini bio negde oko 6,6% BDP-a pokušamo da smanjimo na oko 2% poena, znači da pokušamo da ga smanjimo za neka 4%, što oni kažu strukturno, odnosno trajno. Na osnovu ovih rezultata koje sam vam rekao, mi ćemo taj deficit smanjiti za celih 6% poena. Znači u 2014. smo ušli sa 6,6% deficita, 2017. ćemo završiti sa suficitom. Mislim da su to rezultati koje nismo mogli da očekujemo kada smo program pravili. Program je i sa tim smanjenjem od 4%, neki su smatrali preambiciozan i smatrali su da će tako naglo smanjenje fiskalnog rezultata možda negativno uticati na rast. Međutim, ono što smo mi uspeli da uradimo sprovođenjem paralelno strukturnih reformi sa ovim merama fiskalne konsolidacije jeste da drastično smanjimo deficit, da pri tome ne ugrozimo rast. Što se rasta tiče, ova godina će najverovatnije biti završena sa rastom BDP-a, realnim rastom BDP-a od oko 2%. Imali smo u vidu nešto značajniji rast kada smo planirali 2017. godinu, o tome je bilo puno reči. Posledice, odnosno uzroci malo manjeg rasta su pre svega u oblasti energetike, odnosno malo slabije proizvodnje uglja i električne energije u prvom kvartalu, kao rezultat izuzetno teških vremenskih uslova, i imali smo poljoprivrednu sezonu koja je podbacila u odnosu na neke prosečne standarde. Znači, kada bi izuzeli ova dva faktora, da su oni bili na nivou očekivanja, odnosno na nivou proseka, mi bismo ove godine veoma lako dostigli taj rast od 3%. Zašto insistiram na ovome? Ne postoji strukturni problem u merama ekonomske politike koje vodimo. Znači, ovo usporavanje koje je uslovno rečeno došlo sa 3 na 2% je ciklično karakter. Znači, desilo se to što se desilo u oblasti energetike u prvom kvartalu i poljoprivreda je bila prosto veoma teška, neobičajno teška i sušna godina. Tako da mislimo da kontinuitet vlade u oblasti ekonomske politike treba održati, jer su ove mere dale rezultat, kao što sam rekao. Uspeli smo da smanjimo fiskalne deficite, uspeli smo značajno da obrnemo javni dug, ovu godinu ćemo završiti sa nekih
63% BDP-a, to znači da smo na korak od Maastrichta koji je negde na 60%. Inflacija je pod kontrolom. Poslednje podatke koje smo imali, mislim da su oktobarski međugodišnji podaci, inflacija je negde na 2,8% BDP-a. Strane direktne investicije nam rastu, odnosno na prethodnu godinu, i u potpunosti pokrivaju deficit tekućeg računa platnog bilansa. Tako da je makroekonomska situacija na kraju 2017. godine, ja bih rekao, prilično stabilna, što uliva i optimizam za 2018. godinu. Plan za 2018. godinu, ajde da kažemo uslovno rečeno, uprko s ovako jakim rezultatima u 2017. je opet rađen veoma konzervativno. Pre svega mislim na prihodnu stranu, gde smo održali neki dugoročni nivo planirane naplate PDV-a i akciza. Znači, nije bilo agresivnog planiranja, bolje naplate ili značajnog smanjenja učešća sive ekonomije u narednoj godini. I to je jedna praksa koju Ministarstvo finansija sprovodi već poslednjih 3-4 godine, tako da smo vrlo, vrlo oprezni sa projekcijom prihoda. Na strani rashoda, da, ono što je važno, sem tih poreskih oblika, vi vidite da se nama svake godine ponavljaju ti neporeski prihodi u mnogo većem iznosu u odnosu na planiranje, to je naplata dividendi od javnih preduzeća i institucija koje su pod kontrolom Republike Srbije, ali mi i dalje njih planiramo na nekom normalnom nivou, znači ne anticipiramo velike uplate, niti se oslanjamo na velike uplate javnih preduzeća u 2018. godini. Na strani rashoda, ono što je najvažnije, o čemu je puno bilo reči, deo ovog fiskalnog prostora i dobrog rezultata smo iskoristili za povećanje plata i penzija. Važno je napomenuti da smo stalno vodili računa i uspeli smo da održimo to učešće plate u javnom sektoru u BDP-u na tih 8,3%. To je ono što je dogovoreno programom, da imamo svake godine bar minimalno smanjenje odnosno na prethodnu, targetirajući taj neki konačan racio od blizu 8%, što smo postavili sebi kao cilj. Penzije takođe, uprkos tom povećanju od 25 milijardi u narednoj godini, će ostati u okviru dogovorenih targeta i imaće blago smanjenje njihovo učešće u BDP-u, znači učešće u BDP-u uprkos nominalnom povećanju penzija u odnosu na 2017. godinu. Ono što je možda najafirmativniji deo budžeta i što mu daje neku razvojnu nijansu, ako hoćete razvojni karakter, jeste značajno povećanje kapitalnih ulaganja. Mi smo sad po prvi put uspeli da javna ulaganja, učešće javnih ulaganja u BDP-u povećamo na nekih blizu 3,6-3,7%. Stalno smo pričali da, imajući u vidu stanje infrastrukture i nužnost da damo neki podsticaj privrednom razvoju, mi kao Republika Srbija, odnosno svi nivoji vlasti u ovoj zemlji, treba da investiraju više. Evo, ove godine je to neki rekordni nivo, 3,8%. I drugi element koji smo takođe, uslovno rečeno, ojačali, odnosno čiju smo apropriaciju povećali, jeste davanje u poljoprivredi. Prosto smatramo da su ova dva elementa verovatno u kontekstu tih fiskalnih multiplikatora, odnosno efekata koje ta potrošnja ima na BDP, nekako najproduktivniji, i vrlo ponosno ističemo da smo uprkos značajnom povećanju ovih rashoda uspeli da deficit za 2018. godinu planiramo na tih 28,4 milijarde dinara, odnosno republički budžet bi trebao da bude nekih 0,6% BDP-a. Opet podlačim da je ovo konzervativna projekcija, da ako se nastavi trend i taj momentum, odnosno performanse koje smo videli u 2017. i 2016. godini, mislim da nije nerealno da očekujemo i da sledeću godinu završimo sa rezultatom bolje od ovoga koji danas planiramo, upravo zbog tog konzervatizma koji smo imali na prihodnoj strani, tako da nije nemoguće da 17. godina, odnosno 18. godina, slično ovoj bude blizu balansu. To su neki osnovni elementi izvršenja koje smo do sada imali u 17. godini i neke ovako, kako bih rekao, obrisi budžeta za 2018. godinu koje bih ja voleo da istaknem. I ako mi dozvolite, pošto nema nikog iz privrede, ja ću samo malo o razdelu privrede, pomognem kolegama. Što se Ministarstva privrede tiče, mi smo ukupan razdeo, znači po svim izvorima finansiranja, uvećali za 6,2 milijardi u 18. odnosu na 17. godinu. Od tih 6,2 milijardi, dobar deo, najveći deo zapravo dolazi iz izvora 11. To su Apex zajmovi, čini mi se, koje daje Evropska investiciona banka, koji će se de facto realizovati u zavisnosti od povlačenja i spremnosti komitenata da povuku te pare. Što se tiče izvora 1, koje je možda nama negde najvažnije, a tiče se finansiranja koje dolazi iz opštih prihoda budžeta,
on je za privredu, odnosno na razdelu privrede, neznatno umanjen za 1 milijardu. I to se pre svega odnosi na takozvanu kreditnu podršku koja je prošle godine bila namenjena RTB-u koji je ušao u postupak restrukturiranja, pa su imali neke zaostale obaveze prema Elektroprivredi Srbije, koje su onda reprogramnom izmirivane i sada se izmiruju redom. Zašto nije bilo potrebno planirati taj iznos ove godine? Cena bakra je značajno bolja u 17. godini nego što je bila 16. godine, tako da je Bor iz firme koja je imala poteškoće sa likvidnošću tokom 2016. u 17. godini, verovatno će 17. godinu završiti kao preduzeće koje će na nivou poslovnog rezultata imati oko 60 miliona dolara dobit, takozvana EBITDA će biti pozitivna od oko 60 miliona dolara, tako da nije imalo potrebe planirati slična sredstva naredne godine i iz tog razloga je na toj apropriaciji, na toj ekonomskoj klasifikaciji malo manji iznos nego što je bio. Što se tiče subvencija, koje su verovatno i najveća kategorija kod Ministarstva privrede, gledali smo da održimo to na istom nivou koji je bio i prethodne. Generalno subvencije, da znate, na nivou republičkog budžeta su ostale svuda iste, osim onoga što sam na početku rekao da smo poljoprivredi dali dodati iznos, što duboko verujemo da je ispravna odluka i to su pre svega ona sredstva, sad mala digresija, koja smo davali za kupovinu mehanizacije našim poljoprivrednicima. Znači, odziv je bio mnogo veći od onoga što je inicijalno bilo planirano, onda smo mi rekli da ne treba sputavati te ljude, ako su se već oni obavezali da ulažu i da povećavaju proizvodnju, vlada smatra da je celishodno da im to pomognemo nekim dodatnim iznosom u narednoj godini. Inače, onaj deo subvencije koji ide preko privrede vezan je za razvojnu agenciju Srbije, onu prethodnu SIEP-u, on je ostao na nepromenjenom nivou, čini mi se da je neko povećanje. 11.900 u skladu sa članom 6. Tako je, 11.900, tako da je ukupna pozicija subvencija povećana samo za nekih 700 miliona dinara. Sve u svemu, eto, to je neki kratak pregled što se Ministarstva privrede tiče. Sad u vezi sa nekim konkretnim projektima, ja ako bude neke pitanja, pokušat ću da odgovorim, a da nisam detaljno uključen u planiranje tog razdela. I evo, predsedavajući, ja mislim da je to bilo ono što sam ja hteo da dam vezano za budžet u celini i malo za razdeo privrede. Dobro, zahvaljujem gospodine Mijailoviću. Članovi odbora ovde znaju da je svako ministarstvo pred premijerom i pred ministrima obrazlagalo svoje budžete do najsitnijih detalja, tako da ovo je ono što je za nas najvažnije, da ova tri razdela vidimo kakva su kretanja, kakvi su planovi bili u 17. i kakve su ostvarenja, šta se planira u 18. Ja se vama zahvaljujem i pitam goste dalje ko želi reč. Molim vas samo da se prijavite. Ovde imate jednu crvenu ikonicu. Gospodin Predić, izvolite. Dobar dan svima. Što se tiče Ministarstva rudarstva i energetike, ja ću dosta kratko spomenuti tri ključna, da kažem, detalja vezano za razdeo ovoga ministarstva. Vrednostno gledano, znači u ukupnom nivou sredstava, to je pre svega negde oko 5 milijardi koje je planirano za konsolidaciju poslovanja javnog preduzeća Resavica. Najveći deo tih sredstava je predviđen za plate, jedan deo je predviđen i za određene investicione aktivnosti. Dalje, jedna od takođe velike stavke su upravljanje obaveznim rezervama nafte i naftnih derivata, tu je predviđeno negde oko 4,3 milijarde za 2018. godinu. I treća, da kažem ovako, najveća i interesantna stavka je, da kažem, u segmentu socijalne zaštite, znači to je ova čuvena poznata uredba o energetski zaštićenom kupcu, gde smo planirali negde oko 1,050 milijardi za narednu godinu. Eto, to su tri ključne stavke koje kad se saberu, one su preko 90% ukupno planiranih sredstava po ovom predlogu zakona o budžetu. Ja ne bih više oduzimao vreme, ako ima nekih pitanja narodnih poslanika, tu sam. U redu, kada otvorimo raspravu, onda ćete odgovoriti ukoliko bude bilo pitanja. Hvala. Pitam dalje goste ko želi reč. Prijavite se samo na crvenu ikonicu. Gospođa Sandra Dokić, sekretar Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije, izvolite. Jeste, poštovani poslanici,
Ja bih htjela ovom prilikom samo da ukratko obrazložim budžet Ministarstva trgovine i kao što je državni sekretar iz Ministarstva financija rekao da je bila, što kažu, godina u suficitu, to se takođe odrazilo na naš budžet i on je u odnosu na prošlu godinu 2017. Gledamo samo izvor 0,1, što mislimo da je najznačajnije, veći za 738 miliona. Ono što je važno u okviru našeg budžeta jeste da je on razvojni i da zapravo većina ovih sredstava koja sad možemo da kažemo predstavlja razliku u odnosu na prošlu godinu, ona je raspoređena na nivo turizma, znači na sektor turizma i na sektor telekomunikacije. S obzirom da komunikacije znači nisu tema ovog odbora, mislim da je neophodno isto da se zna da s obzirom da je onako u skladu sa planom same vlade i strategijama jeste razvoj telekomunikacija i uopšte digitalizacija cele Srbije, neophodno je da ovo ministarstvo podrži takve projekte, naročito razvoj širokopojasne infrastrukture koja zapravo zahteva zaista ogromna sredstva da se ulože da bi uopšte bilo nekih rezultata. Što se tiče samog sektora, odnosno resora trgovine, gde u našem ministarstvu se nalazi sektor za spoljnu trgovinu, unutrašnju trgovinu, zaštitu potrošača kao i tržišnu inspekciju, važno je da se zna da su tu isto sredstva u značajnoj meri povećana kako bi se omogućio rad, naročito tržišne inspekcije, jer ona je izuzetno velika i u skladu sa zakonom o inspekcijskom nadzoru predviđena je borba protiv sive ekonomije, zašto je zapravo neophodno samo da se obezbede sredstva u vidu finansiranja goriva i svega ostalog da bi inspektori mogli nesmetano da rade. Ostali sektori imaju izvesna povećanja, ali ne u toliko značajnoj meri, ali to je zapravo sve iskalkulisano na način da bi mogli nesmetano da rade i da bi mogli zapravo da prate strategije i politike koje su zadate ovom ministarstvu. Sada ne znam, ukoliko hoćemo nešto da spomenemo vezano za sektor turizma, tu je moja koleginica Renata Pinđo, pa bih njoj dala reč, ili ako neko ima neko pitanje vezano za samo ministarstvo, tu smo da odgovorimo. Zahvaljujem. Gospođa Renata Pinđo, izvolite, prijavite se. Izvolite. Dobar dan, uvažena predsednice odbora, uvaženi narodni poslanici. Zadovoljstvo mi je što i ove godine, ali ove godine posebno, možemo reći da je vlada Republike Srbije prepoznala ne samo značaj, nego i dala dalju podršku razvoju turizma. Mi verujemo da je turizam dosadašnjim rezultatima opravdao, dakle, dosadašnje ulaganja, a imajući u vidu i ove rezultate koje smo postigli u prvih 10 meseci ove godine, verujemo da nam to daje za nadu da za turizam dolaze još bolji dani kada je reč o Republici Srbiji, da Srbija zaista je postala jedna i postaje ozbiljna turistička destinacija, a pojedine destinacije su se već odavno etablirale. Samo da vas podsjetim, dakle, rast dolazaka je na nivou 13%, stranaca 18,5%, noćenja 10%, ukupno kada govorim za prvih 10 meseci stranaca 17%, a ono što je još važnije, rast deviznog priliva za prvih 9 meseci za koje postoje raspoloživi podaci je 14% izraženo u evrima. Mi verujemo da ćemo do kraja ove godine, odnosno kada budemo sumirali rezultate 2017. ostvariti željenih preko oko 3 miliona dolazaka, odnosno 8 miliona noćenja, i da će devizni priliv od turizma biti na nivou oko 1,2 milijarde evra. S tim u vezi, uglavnom su to već postojeći programi koji su se pokazali kao, dakle, dobri, s tim što su neki od njih zabeležili, odnosno, dakle, podržani su sa većim iznosom. Pre svega, za nas su značajni projekti, dakle, podrška za izgradnju turističke infrastrukture ili suprastrukture u turističkim destinacijama. Takođe, ono što je važno, a što je povećano odnosno na prethodni period, to je kreditna podrška malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. To je inače bio naš jedini program kada je reč o privatnom sektoru.
Svedoci smo da je broj, dakle, ugostiteljskih objekata, svih kategorija, a posebno hotela, odnosno objekata za smeštaj u usponu, odnosno u ekspanziji kako u Beogradu, tako i širom Srbije, i da je prosto zahtev za tim sredstvima sve veći prevazišao do sadašnje mogućnosti. Ono što je važno reći, mi ćemo nastaviti jedan izuzetno uspešan projekat koji se zove, dakle, subvencionisano korišćenje godišnjeg odmora u Republici Srbije ili popularni vaučeri. Mi smo prošle godine krenuli sa 60.000 vaučera, pa se pokazalo da je, znači, vlada je dodatna sredstva na nivou 100.000 vaučera. Ove godine krećemo sa 80.000 i verujem da ćemo premašiti ovogodišnje, ali o to ćemo vidjeti tokom godine kako aktivnost bude se sprovodila. Tu su, naravno, ponovo vraćeni, ali sada modifikovani, i u saradnji sa privatnim sektorom se upravo je u izradi program podsticaja turističkim agencijama za dovođenje organizacije grupa stranih turista. To u prethodnoj godini nismo imali, dakle, to je novi program i verujem da će dati značajne rezultate. Ono što je jako važno, a to je da se nastavlja veoma, rekla bih, uspešna promotivna kampanja Turističke organizacije Srbije, koja je u mnogo čemu i u mnogim segmentima realizovana po principu javno-privatnog partnerstva. Stoga i ovo povećanje od 50 miliona dinara odnosu na prethodnu godinu će svakako biti značajno. Toliko, ja sam, dakle, ovako pokrila ove osnovne segmente. Naravno, tu postoje još neki program i ukoliko bude bilo pitanja, spremni smo da odgovaramo. U svakom slučaju, dakle, ovo je jedan razvojni budžet kada je reč o turizmu Republike Srbije. Hvala vam. Hvala vama, gospođo Pindžo. Dakle, čuli smo obrazloženje budžeta za tri razdela za koje je nadležan ovaj odbor. U svemu, u celini, otvaram raspravu i pitam moje kolege da li se neko javlja za reč. Doktor Branislav Mihajlović, izvolite. Hvala, poštovana predsednice. Ja sam spremio za diskusiju jedan deo vezan za razdeo 28, ali malo kasnije ću govoriti o tome. Sada želim da dam jedan komentar na izlaganje gospodina iz Ministarstva ekonomije. Financija, ako mislite na gospodina Mijelovića. Iz Ministarstva financija, oprostite, koji je, govoreći o poslovanju RTB Bor, rekao jednu vrlo afirmativnu činjenicu da je kreditna podrška RTB Bor nije izostala je za ovu godinu, nije predviđena zbog toga što se predviđa da će poslovanje u 2017. godini biti pozitivno sa nekih 60 miliona dolara dobiti, što je ovako vrlo afirmativna cifra. Pošto vi svi znate da ja dolazim iz RTB Bor i da sam stručnjak i ekspert za tu oblast, ja moram da izrazim skepsu na tu cifru koju je rečena, jer ovako samo kratko da kažem ljudima koji nisu skroz u materiji, ako ćemo imati 60 miliona dolara dobiti i nekih 35-6 hiljada tona proizvedenog bakra, to znači da će dobit po toni bakra biti preko 1500 dolara po toni. A ako je prodajna cena 6200-300 prosečna za 2017. godinu, znači da je cena koštanja 4700-4800 dolara, što je za RTB Bor misaona imenica. Ja sam dugo u toj materiji i znam da je cena koštanja proizvodnje bakra trenutno u RTB Bor znatno iznad nivoa od 7000 dolara po toni. I samo u situaciji kada cena bakra može preći preko te cene, možemo govoriti o nekakvoj eventualnoj dobiti. Mi smo imali situaciju u ranijim godinama, čak kad je cena dostizala i preko 8-9 hiljada dolara po toni, da smo imali negative u poslovanju koji je išao reda veličine čak i do 70-80 miliona dolara. Samo da kažem da je u zadnje tri godine, 14. 15. i 16. ne računam 17. jer nije zvaničan izveštaj još
završen, godina nije završena. Prema zvaničnim izveštajima koje su poslati APR-u, RTB Bor je u gubicima zvaničnim iz tekućeg poslovanja od preko 330 miliona dolara. Znači, ova cifra je izuzetno afirmativna i normalno ja kao stručnjak volio bih da je ona tačna i da je ona takva, jer se ona apsolutno slaže sa programom UPPR-a koji je još uvek na snazi u RTB Bor. Međutim, znamo da je taj program UPPR-a napravljen za rok od 5 godina, gde je RTB Bor predviđa se da može samostalno poslovati i pokrivati sve obaveze koje proističu iz tekućeg poslovanja. I s tim u vezi sada, kratko ću, jer to nije u razdelu 21 i 28, ali je vrlo bitno da se kaže, onda vidimo da u razdelu 16 vezano za Ministarstvo financije, baš odakle je došao gospodin, mi imamo da je za anuitete za kredit ADC banke predviđeno u ovoj godini 28 miliona dolara koje treba da se isplate iz budžeta Republike Srbije. Imamo jednu kontradikciju koja kaže, s jedne strane poslovanje 60 miliona dolara, s druge strane neko drugi treba da plati naše obaveze koje smo po UPPR-u dužni da platimo. To je jedna teška kontradikcija vezana za UPPR, ne može i jedno i drugo. Ne može UPPR biti na snazi i ne može se isplaćivati anuiteti iz budžeta Republike Srbije. Tačka. To je znači, ovo sam rekao, nisam imao nameru, nisam došao na ovaj sastanak sa time, ali pošto je gospodin pomenuo tu cifru, ja sam morao da je prokomentarišem. Ono što ja sam hteo da pričam, to je vezano za razdeo 28, glava 28, program 053, funkcija 440, programska aktivnost, projekat 5001, izgradnje novog tunela Kriveljske reke, ekonomska klasifikacija 511, zgrade i građevinski objekti, za koji je predviđena stavka od 500 miliona dinara za ovu godinu. Ja moram da kažem za one koji nisu upućeni, to je taj kolektor Kriveljske reke, ja sam mnogo puta bio u njemu, pa i on predstavlja jedan ekološki problem od prvorazrednog značaja. Mi u Boru imamo običaj da kažemo da je to jedna ekološka bomba i u svakom slučaju, znači, uopšte se nije sporno postavljanje pitanja da li njegova sanacija da ili ne. Da, u svakom slučaju. Zašto ja reagujem? I normalno da ja jesam da se taj problem reši što god može pre. Pošto ja poznajem tu situaciju i znam dešavanja vezana za taj kolektor unazad nekoliko godina, odnosno bolje reći mnogo godina, jer kad su nastali problemi u tom kolektoru, ja sam bio jedan među prvima kao ekspert koji je ušao da vidi kakva je situacija u njemu. Moramo reći da je sredinom prošle decenije bio jedan program Vlade Republike Srbije i Svetske banke po kome je za sanaciju ekoloških šteta nastalih u stogodišnjim rudarenjem u Boru bio predviđen kredit od 42 miliona dolara, od kojih je 12 miliona dolara bilo namenski namenjeno za sanaciju ovog kolektora. Taj program se razvlačio nekoliko godina, čak je doveden i dotle da je raspisan tender za uvođenje izvođača u izradu toga kolektora i normalno taj program nije realizovan. Jedan deo sredstava je potrošen, drugi deo sredstava je povučen i sada se ponovo ide, ali sada u ovom slučaju preko budžeta Republike Srbije u ovom iznosu koji je malo čas pomenut. Ja mislim da tu treba pomenuti, zašto ja diskutujem, nisam protiv tih 500 miliona dolara, ne diskutujemo redu veličine da li je to to ili nije to, diskutujemo o tome da su u dosadašnju sanaciju kolektora potrošena ogromna materijalna sredstva. Ogromna materijalna sredstva. Pitanje je da li je strogo namenski ili možda i nenamenski. Namerno neću mnogo da stavljam sumnju na to što se dešava, ali činjenica je da, pošto su to budžetska sredstva,
mi moramo staviti malo oštriju kontrolu na razdel tih sredstava, na način trošenja tih sredstava, da vidimo otprilike u kakve programe mi trošimo ta sredstva. Sve mi se čini, kada bismo, na primjer, oformili jednu vrlo ozbiljnu stručnu komisiju, ali stručnu, normalno, koja bi ispitala kompletno šta je rađeno unazad 10 godina u tom kolektoru, onda bismo došli do frapantnih saznanja da jednostavno taj kolektor je možda za neki bio i tamni vilajet. Ili koliko za neka godina sredstva. Unazad? Izvinite, koliko godina unazad? 10. Zahvaljujem. Da. Jer taj problem toliko otprilike traje, čak možda i malo više. Znači, zašto sam se javio za reč? Zato što mi se čini da malo olako ta sredstva usmeravamo, bez duboke analize šta smo mi radili u prethodnom periodu. Pa valjda je neko trebao da kaže, čekajte, u redu, to treba, to je, ajde idemo šta smo mi uradili do sada. Pa da napravimo neki zbir, pa da podvučemo crtu, pa da kažemo, čekajte bre ljudi, pa mi smo do sada možda mogli da ga pozlatimo sredstvima koje su potrošene, koji su efekti, šta je urađeno. Ne sme da bude tamni vilajet sredstva koje se izdvajaju u budžeta. Jer normalno to kod naroda izaziva sumnju, to izaziva da se sredstva ne troše možda netransparentno i ja ovo ističem kao jedan primer koji možda je i eklatantan u celoj priči, ali to važi normalno i za ostale stavke budžeta, gde narod očekuje od svih nas da malo transparentnije i odgovornije usmeravamo sredstva namenjena za takve stvari. Hvala. Ako ulazite. Hvala. Hvala gospodine Mihajloviću. Da li vi želite da odgovorite ili izvolite? Prijavite se. Evo samo kratko vezano za rezultat. Samo sekund. Izvolite. Mogu. Može. Samo da preciziram, mislim da sam podvukao to pitanje, poslovni rezultat, ne pričamo o neto rezultatu, neto dobiti koji ste verovatno videli sa APR-a, pitanje je poslovni rezultat, znači rezultat pre kamata, amortizacije, bilo kakvih drugih ispravki. Znači, to je ono što je relevantno i što ukazuje da Bor ove godine sam isplaćuje sve svoje obaveze. Znači, oni su bili u stanju da isplate sve obaveze iz tekućeg poslovanja i nakon pokrića svih tih obaveza prihodima koji su stvarali, očekujemo da ispune ove rezultate. To što je planirano sledeće godine je prosto naša obaveza, imajući vidu da smo izdali državnu garanciju koja to pokriva. Naravno, ukoliko Bor bude bio, a mi se nadamo da će biti u stanju da izmiruje svoje obaveze po osnovu kredita koji je DC dao, Bor će to plaćati kao što se to dešavalo i ove godine. Međutim, u situaciji da cena bakra bude takva da Bor to ne može da plaća, imajući vidu da je to implicitna obaveza Republike Srbije, ali smo izdali garanciju, mi moramo da predvidimo sredstva da tu obavezu, ukoliko takva situacija bude bila, naravno izmirimo. Eto, to je samo kratko objašnjenje vezano za rezultat i za činjenicu da je to planirano za sledeću godinu. Hvala. Hvala vam. Sledeći je profesor dr. Vladimir Marinković, izvolite. Ajte samo da, prvi krug. Molim vas, drugi krug. Ajmo, profesor Marinković, izvolite. Kako kažete, nema problema, hvala. Ja bih da iskoristim priliku, pošto je prisutan ovde državni sekretar Nenad Mijajlović, samo kratko, svojevremeno smo imali priliku da razgovaramo o tome i pomenuli ste mi jedan pilot projekat sa Svetskom bankom koji se sprovodi u vezi potencijalnog umanjenja poreza i doprinosa na zarade, pa me zanima kako taj projekat ide, kada će se realizovati, kakve su vaše projekcije, da li ćemo uspeti da snizimo poreze i doprinose u nekom kratkoročnom periodu. Hvala. Hvala gospodine Marinkoviću. Može gospodine Milović, samo se prijavite. Ovo brzo će se naći pred vama, to nije sad u ovom paketu zakona, ali ja mislim da će se naći. Ja sam samo, iskoristio priliku da čujem da ste važni. Naravno, planirali smo da deo prostora fiskalnog koji je ostvaren smo iskoristili, kao što sam vam rekao, na povećanje davanja kroz plate i penzije, deo otišao na povećanje tih kapitalnih investicija, deo na povećanje subvencija u poljoprivredi, ali smo jedan mali deo rezervisali i za prihodnu stranu, uslovno rečeno. Ali vi kada imate neki fiskalni prostor, uvijek imate alternativu ili da povećavate trošenje ili da smanjite naplatu prihoda da bi rasteretili
privredu. I možda je ta intervencija preko prihodne strane i onako je najviše disperzovana i utiče na najveći broj ljudi. I onda kada smo, to na što se vi pozivate na taj projekat, kada smo razmišljali šta bi bilo najbolje da uredimo, gledali smo gde je Srbija možda najmanje konkurentna u odnosu na okruženje. Koje je to poresko opterećenje koje u Srbiji relativno posmatrano manje konkurentno u odnosu na druge. I mogu vam reći da to nisu indirektni porezi, znači nije tema ni PDV-a, nije tema ni akciza. Fokus je bio na direktnim porezima, kapital je relativno umoreno oporezovan, znate da nam je stopa poreza na dobiti samo 15%, i onda smo analizu usmerili na poresko opterećenje rada, na poreze i doprinose koje se plaćaju prilikom isplata zarada. I imajući to u vidu, smatrali smo da bi bilo celishodno da to poresko opterećenje delimično umanjimo naredne godine. Kako smo to uradili? Tako što smo povećali taj neoporezivi cenzus. Vi znate da prilikom plaćanja poreza na zarade svako ima tih prvih 11.700 dinara do sada, koji nisu oporezovani. Mi smo sad taj cenzus povećali sa 11.000 na 15.000 i to ćete vi dobiti u predlozima izmena zakona u porezu na dohodak i doprinosima. Šta znači to pomeranje cenzusa? To znači, pod jedan, da poresko opterećenje pada kod svih plata, ali srazmerno više pada kod onih nižih plata nego kod viših. Tako da je ta poreska progresija, koja je uvek poželjna, za koju se smatra da je da oslikava, odnosno da taj poreski teret nameće shodno ekonomskoj snazi, mi smo uspeli da je malo, da zaoštrimo tu krivu, jel? Tako da je poresko opterećenje manjih zarada će biti više relaksirano, procentualno posmatrano, nego onih većih. Kako bih vam rekao, ja mislim da je ovo za početak jedan mali korak u dobrom pravcu, nije to neko dramatično smanjenje, ali mislim da je ispravno da smo krenuli da razmišljamo da to što uštedimo, kako bih vam rekao, ne trošimo samo na strani rashoda, nego to što uštedimo, da umanjimo ovo što zahvatamo na strani prihoda. Jer kad umanjujete na strani prihoda, onda se to kapilarno širi i na pravna lica i na fizička lica. Mi se nadamo da će dati neki efekat, da će motivisati ljude da zapošljavaju više, da će ohrabriti domaći strani investitore da više investiraju i na kraju krajeva povećati konkurentnost naše ekonomije u odnosu na okruženje. Eto, to je ukratko, ali vrlo brzo ćemo raspravljati, ja mislim, i ovom. Hvala, to je odlično. Gospodin Dragomir Karić, izvolite. Hvala predsednice, hvala gospodine državni sekretaru, vama što ste došli u vladu, to jest na naš odbor. Imam dva pitanja. Jedno je pitanje koje se tiče rudnika Bora. Da li možete vi da odgovorite u ime Ministarstva privrede, pošto ste vi iz Ministarstva financija, ali rekli ste da ćete odgovarati i... Da, pokušajte. Ako ne može, i pismo da se to dobije. Dokle se stiglo sa pregovorima Kazahstan, Rusija, Kina od zainteresovanih strateških partnera? To je jedno pitanje. Da li se i dalje vode pregovori ili ne? To je jedno pitanje. Drugo pitanje koje se ne tiče Bora. Da li je budžet predvideo pare za treće dete do punoletnosti, jer imamo izjavu prekjuče gospođe potpredsednice Mihajlović da para ima u budžetu, i imamo danas izjavu gospodina ministra Đorđevića, resornog ministra, da tih para nema i da će to ugroziti budžet. Samo ako možete mi pojasnite da li su to izjave prosto najave, za javnost, da li su to lepe vesti, da tako kažem, ili ovo drugo, zabrinuta izjava, to jest zabrinut ministar Đorđević da tih para nema, da će to ugroziti budžet, to jest suficit koji imamo. Eto, to je to. Hvala, gospodine Karić. Hvala. Pokušat ću na ovo prvo. Pitali ste pregovor vezan za RTB Bor, jel? Da. Na nivou vlade postoji radna grupa, naravno sva resorna ministarstva su uključena, postoji radna grupa koja intenzivno traga za rešenje. Ja sad ne mogu da vam kažem konkretno ko su investitori sa kojima pregovaramo, ali postoji interesovanja, kažem, ovo pomeranje cene bakra je učinilo celu priču dosta interesantnom, to da znate. Vidim, kolega je upoznan dosta sa Borom, mi smo u topionicu mnogo para uložili, tu je, bar tehnološki, mislim da je dostignut nivo koji je zadovoljavajući. Sad je izazov u Boru poboljšati proizvodnju, samu proizvodnju rude, znači ja mislim da je usko grlo tu negde na strani rudarstva i da bi
te investicije koje bi došle sa novim partnerom bile usmerene pre svega u tom pravcu. I u tom smislu negde i pregovaramo, da vidimo postoji li neko zainteresovan ko bi sam ili u partnerstvu sa nama otklonio to usko grlo i omogućio da ta topionica koja je skoro završena u većoj meri bude, njena proizvodnja bude bazirana na koncentratu iz domaće proizvodnje. A ovo drugo, iskreno da vam kažem, ostavio bih verovatno resornim ministrima oni da to komentarišu, ne bih izvodio tu zaključke, mislim, ali sve što je urađeno imate pred vama u predlogu zakona, tako da su te sve cifre usaglašene i na vladi i sa resornim ministarstvima. Gospodine Kariću, to ćemo i u plenumu raspravljati. To ćemo još u plenumu raspravljati, pa će biti predstavnici nadležnih ministarstava i ministri, pa će oni dati konkretan odgovor. Dajte da se držimo samo onoga što su razdeli i nadležnost ovoga odbora. Gospođa Aleksandra Tomić. Zahvaljujem se. Evo jedno pitanje po pitanju razdela energetike. S obzirom da smo imali parlamentarni forum i dobili smo izveštaje što se tiče obnovljivih izvora energije, da od oktobra 2017. je izdato 73 energetske dozvole u statusu povlašćenog proizvođača 198 u ukupnoj vrednosti 90 megavata, a za privremeni status 19 dozvola, odnosno 491 megavat, najviše se odnosi na vetar. Moje pitanje je da li je obuhvaćena ova feeding tarifa u budžetu ili je to negde tek nakon izgradnje ovih objekata, pitanje za državnog sekretara iz Ministarstva energetike, i da li se projektuje porast, znači u smislu investicija i porast u budžetu za naredne tri godine, s obzirom da imamo neke međunarodne obaveze po pitanju obnovljivih izvora energije. Zahvaljam se. Hvala, gospođi Tomić. Gospodine Prediću, da li ćete moći da odgovorite? Izvolite, gospodine Prediću. Evo, ja ću da probam da ovo kratko prokomentarišem. Znači, sve ovo što je rečeno, što je gospođa Tomić rekla, vezano znači i za obnovljive izvore energije, mi radimo u skladu znači i sa strategijom razvoja energetike, pre svega sa programom ostvarivanja strategije, gde su svi ti, da kažem, sve te aktivnosti i programi navedeni. Očekujemo, znači, da će i ti regulatorni uslovi, a pre svega vezano za investicije, biti nešto povoljniji u narednom periodu, u smislu toga da, evo već mi u okviru našeg ministarstva razmišljamo o izmeni zakona o efikasnom korišćenju energije. Ne mogu još tu da pričam u detaljima, jer još radno, da kažemo, se time bavimo, tako da u tom smislu sigurno da ćemo učiniti sve napore da to dok nekog rasta investicija, ako sam shvatio vaše pitanje, dođe. Da je pokrivena tarifa u budžetu? Da. Ovo što je planirano, će to pokriti ove dozvole? To bi moralo da pokrije, to je sve isplanirano, što kaže, to bi moralo da pokrije, što kaže, ovo što je planirano, a u suštini svi zajedno treba da nastojimo da se priča o masovi još više, što kaže. Hvala, gospodine Prediću. Evo nas pri kraju, nema više prijavljenih. Dakle, gospodine Mijailoviću, da sumiramo ovo izlaganje danas i vaš predlog u ova tri razdela budžeta za 2018. godinu. Kako ste sami na početku rekli, imali smo jedan plan u 2017. Imamo izvanredne rezultate sada danas 4. decembra. Znači, imajući u vidu deficit i ostvareni suficit od 75 milijardi. Prošle godine smo mi ovde na odborima i u plenumu govorili o tome da je jedan od najbolje kreiranih budžeta i pokazali smo da možemo i bolje od te projekcije i više od te projekcije, da smo ambiciozni, da smo realni, da kontrolišemo stvari, dakle da kontrolišemo trošenje sredstava
sredstava, odnosno novca naših građana i pokazali smo tu jednu veliku odgovornost. Kada ste govorili o, da kažemo, neočekivanim kretanjima u sektoru poljoprivrede i energetike, to je neka viša sila na koju, dakle, mi nismo mogli da utičemo, ili barem nismo u nekoj većoj meri, ali sa ulaganjima koje su planirane za 18. godinu očekujemo dalji napredak u sektoru poljoprivrede, jer mi imamo tu veliki potencijal i očekujemo da će to u narednim godinama biti sve bolje i bolje, jednako kao što podržavamo i sektor turizma, gde smatramo da je Srbija jedna ozbiljna zemlja i takođe ima potencijal turistički u nekoliko segmenata i treba ga približiti i treba ga učiniti dostupnim kako našim građanima, tako i turistima iz inostranstva. Takođe smatram da je i to opravdano ulaganje, jednako kao što je ulaganje u privredu veoma važno za srpsku ekonomiju i privredu, za nova privredna kretanja, nove aktivnosti, za konkurentnost na tržištu i bolju poslovnu klimu i očekujemo, dakle, još bolje rezultate u 18. nego u 17. godini što se tiče ova tri razdela. Dakle, smatram da su ona uz načelo opreznog planiranja dosta dobro, da kažem možda, ajde, prerano je odlično, ali izuzetno dobro planirano i očekujemo na vama i vladi Srbije je da to i realizujete. I u svakom smislu čestitam vam na radu i želim vam uspešnu realizaciju, zapravo prvo odbranu u plenumu, pa onda i realizaciju u narednoj godini. Evo i gospođa Studenka Kovačević, izvolite. Zahvaljujem. Ja ću samo kratko da se vratim na temu RTB Bor, pošto sam takođe iz Bora. RTB Bor obezbeđuje značajne devizne prilive, između ostalog i zlato, koje je namenjeno Narodnoj banci Srbije i državnim deviznim rezervama. Učestvuje u BDP-u Srbije sa oko 0,8%. Zaposleno je 5.000 radnika u RTB-u Bor. RTB Bor obezbeđuje 235.000 tona koncentrata bakra, iz koga se proizvodi 42.900 tona iz sobstvene rudarske proizvodnje. Naravno, apsolutno se slažem sa vama da je za razvijanje poslovanja RTB-a Bor potrebno uvesti strateško partnerstvo i ovom prilikom se zahvaljujem ministarstvu na podršci koju pružaju RTB-u Bor. Hvala. I kad smo govorili malo čas o rastu bruto društvenog proizvoda, o projekciji i njegovom realnom ostvarenju, ukoliko ja imam dobre informacije i saznanja, verujem da vi tu ćemo se složiti da je naš realan rast bruto društvenog proizvoda nešto jači nego prosek evropski. On je ispod 2%, ako se ne varam, je li tako? Tako je da očekujem da to ipak istaknete u buduće, da se to zna. Dakle, i tu smo se dobro kretali i u pogledu javnih preduzeća i dividendi smatram da i tu dosta može još da se uradi, da se pokrene sa mrtve tačke. Ako se vratimo malo unazad, sećamo se da je bilo godina kada je bio taj negativan trend, pa smo onda prešli u pozitivu i onda se ta sredstva iz godine u godinu, odnosno dobiti javnih preduzeća, povećavaju, što nije zanemarljivo i mislim da to ima prostora da se troškovna strana i dalje kontroliše, a da se prihodna strana uvećava kako za dobrobit i dalje poslovanje tih preduzeća, tako i za budžet Republike Srbije. I ukoliko nema više prijavljenih za reč, zaključujem pretres i stavljam na glasanje predlog zakona u delu tri razdela kako smo već i razmatrali. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova za i to sa 9 usvojio predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu, razdeo 21 Ministarstvo privrede, razdeo 28 Ministarstvo rudarstva i energetike i razdeo 32 Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije. Izvestilac odbora na sednici odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava je predsednik odbora. Zahvaljujem predstavnicima Ministarstva financija, Ministarstva energetike i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija na učešću u današnjem radu ove sednice pod tačkom 1 usvojenog dnevnog reda. Želim vam puno sreće u daljim izlaganjima, odnosno obrazlaganjima budžeta na drugim sednicama odbora, kao i uspešan rad kasnije u plenumu kad ćemo se ponovo sresti i raspravljati o ovom.
Što se nas tiče, vi možete sada da nastavite sa daljim aktivnostima i da napustite ovaj drugi deo sednice, a mi imamo tačku 2 razno, da li se neko javlja za reč? Pitam članove odbora, zamenike članova odbora, da li se neko po tačkom 2 javlja za reč? Ukoliko nema prijavljenih... Izvolite, gospodine Kariću. Poštovane kolege, članovi odbora za privredu ITD, poštovana predsednice, samo bih želeo da iniciram jednu ideju. Upravo sam došao iz Kine sa našom velikom delegacijom, a tamo je bila i gospođa Aleksandra prošle godine ili ove, i to su neverovatni potencijali za saradnju. I tamo se je rodila ideja sa strane kineske strane, njihove grupe prijateljstva, da odbor za privredu napravi jednu delegaciju koja bi išla da bude gost njihovog odbora za privredu. Ja mislim da bi to bilo izuzetno, izuzetno korisno. Ako može to da uđe u zapisnik, a vi da razmislite, pa ako to odgovara, tu sam da pružim sve dalje informacije. Hvala gospodine Kariću, vi ste čovek uvek od akcije, inicijative, i taj predlog je dobrodošao. Evo, upravo su članovi odbora informisani o vašem predlogu, o našim odnosima sa Kinom. Sve već govorilo i govori i planira, i ta će se saradnja intenzivirati i produbiti na svim nivoima, pa s tim u vezi, dakle, u saglasnost predsednice Narodne skupštine, nisam protivna, već podržavam da se jedna takva delegacija formira i da učini posetu odboru koji je zadužen za iste poslove kao i naš u Kini. Dobro, to je kod njih komitet, kod nas je odbor, ali zašto da ne, da se sretnu tim pre bolji. Nadamo se da će to uroditi plodom i dati još bolje rezultate i neke nove privredne aktivnosti, neke nove sporazume, nove poslove i učiniti nas još boljim i konkurentnijim, kako našu privredu i ekonomiju, tako i Srbiju kao zemlju u međunarodnim odnosima jednog ozbiljnog partnera. Hvala vam najlepše. Ukoliko nema više prijavljenih, dozvolite mi samo da kažem da se očekuje uskoro još jedna sednica odbora, tako da vas molim za razumevanje, ona će biti najverovatnije sazvana u roku kraćem od planiranog, što je moguće. Pa evo, sad ćemo videti čim... Najverovatnije da će to biti sreda u 8 ujutru, ali molim vas da ovo danas, ovo informisanje, tako je, prihvatite na najbolji mogući način i odazovete se učešću u radu te sednice za koju ćemo potvrditi vreme i mesto znamo, samo da vidimo koja je to sala. Molim vas za razumevanje da prihvatite, naš običaj nije da to činimo mimo onog optimalnog roka, ali u uslovima koji su sada, evo, dajem na znanje i molim vas da to prihvatite. I pošto smo obavili razmatranje po tačkama utvrđenog dnevnog reda, dozvolite mi da se zahvalim svima na učešću u radu ove sednice, da vam poželim prijatan dan i da se uskoro ponovo vidimo. Hvala, prijatno. Hvala.